His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, spine and sweat already, mouth. Brate, si dobro, što radiš? Nešto ja, brate, za sebe, nemoj gledati. Što ti je to? Što je to? Brate, skontao sam gde su pare. Uzgoj puževa? Ne, estrada. Estrada, na estradnom nebu. Mora biti jedna zvezda za Zvezdana, jer ako to nema, na šta smo ti i ja spali? Ajmo. Slušaj, slušaj sam smisla, slušaj sad. Ovo je kao sad da bude refren zaraza. U sobi samo svila kadifa, tu nakrcamo ga onako, i onda ide, ti mešaš kao Mia Khalifa, tu dobre ribe budu u spotu, razumeš? Svila kadifa, brate, svila kadifa, brate, ti spavaš, znaš što ti spavaš? Ti spavaš na 20 godina starom dušeku, znači grinje su se nakotile ovako kruške, znači vide se golim okom, žive klordovi. Ti hoćeš svila kadifa. I sad mi je palo na pamet i nastavljamo. I hoću samo pare sa Kipra. I tu sad bacamo puno para, su isto topova. Kako ćeš dođeš na Kipar? Nemaš pasoš? Imaš stari pasoš, on je plavi, imaš onu fotografiju, brate, 12 godina i 7 kila imaš bukvalno. Znaš što može da ti se desi? Jedino što može da ti se desi je da ostaneš 20 sati kao onaj DJ iz Prokuplja zarobljen na aerodromu. Kipar. Brate, nije bitno da li to sve stvarno imaš, to je show of business. To je show of business. Brate, to će da gori sve tamo. Te moraš biti true. True. Zna, brate, vidi publika, zna to publika. True. Šta si ti, Krang? Radiš u osnovnom sudu u Kragujevcu i repuješ o vampirima. Ajde, beži, bre, tamo, pusti me ovo da prepisujem. E sad, da li da poredim sa Opel Corsa i ona kao grize, riba besna, kao Cane Corso? Sad, da li to da, ma to Severini ide, pa to ću nakupiti. Po kojoj je možda bolje napraviti nego ja ovo? Corsa i Corso, to se ne rimuje, samo su slične reči. Uopšte, moraš da vodiš računa tamo. Pa onda, australijska turneja, pa uđem u avion. Pa mi se vrti u glavi, pa uzem ono, stavim one što spavam, a ne spavam, kao one za oči, znaš na šta mislim. Ja znam, brate. Da sletim i vidim kengura, pa se slikam s njim. Pa se prekinujem u Sidney. Australijska turneja. Da. Dijaspora odmah. Dijaspora? Ne može, druže, pa ne možete svi u dijasporu. A ima, pa ima više pevača, više nego klubova sad, brate. Pa neki, pa trpaju ih bre po sedam, ih trpaju u isti event, brate, debili. Ono, neki dan su u Frankfurtu, pazi, sa Sandrom Afrikom nastupa Gianni, Gru, Neša Gali i Metallica. To normalno. Zdravko, vidi da ti kažem jednu stvar. Pod njemačkim nebom ima mesta za sve. Ili ti, na njemačkom, Schweizer sie guten Haunen sind in F. Znaš šta je tvoj problem? Šta je moj problem? Ja, ti ćeš me ljoti problem. Nemaš nikakvog iskustva, brate. Pustim da prepisujem, možda sam zakucu. Ja, brate, sam počeo, ona, znaš, imam ja nešto svoje, brate. A, opa, i ti hoćeš na estradno nebo, ovamo kao ne valja, aha? Brate, šta si napisao? Ovo sam napisao 2001. u Parišinu. Hajde hit da napravim, pa hajde hit! Gledaj sad. Mislim, malo me sramota, ali... Hajde, znam se, hajde. Pazi sad. Sam da ja ovo nađem. Pazi, zamisli neku muziku, ono, glavi jebi ga, pa... Hajde, zamislio sam. Hajde. U glavnom gradu, po lepom danu, čoveka sa jaknama. A gde su tad bili momci sa malim šakama? E, vidiš, oni su... Aj, brate, oni su tad imali... Aj, molim te, umri, sad i mene sramota. Ovo do jaja, brate. Ajde, molim te, umri. Znači, ti si Zdravko glup, pre svega. Ti kad hodaš, ti zakoračiš desnom nogom. I onda umjesto levom, ti opet zakoračiš desnom nogom jer si glup i padneš na leđa i daviš se u sobstvenoj pljuvarci dok ti ja ne pomognem. Ti ćeš da pričaš o nekom hitu. Motorika mi je slaba, brate, to nema veze. Ja pravim hit ovde, H-E-A-T. A na šta fali za hit? Tony Montana. Ajde, idi overi knjižicu, idi leči se, molim te, ne mogu više ovdje izdržim. Ne fali Tony Montano, fali autotune. Autotune, ne sećaš autotune? Dali smo autotune, brate. Pravili smo autotune kad se ti zadužio i sad nema. Mada bio je sranje taj autotune, brate, to se pregrevalo stalno, to je poluosovina, otišao, on je sad bio klimav nešto, brate. Ali imam rešenje i za to. Ha? Imam rešenje i za to. Ali da ja pravim hit, pošto ovo tvoje ne liči ni našto. No, ja ću sam, brate, boli me kurac. Sačekaj. Prate, ovo kida. Aj, molim te, prestani. Idi u WC, umi se. Halo? O, pa gde ste vi, bre? Pa, iz Klagenfurta sad. Pa onda Izrael i Palestina. Pa bravo, pa iz Izraela moji, znaš ti dobro koji. Imam ja i majicu tu, ako treba, pa da poneseš. Slušaj, ajde, ja i ovaj, Bože dragi ovaj, smo ovde u kući. Pa nam treba ono što smo dogovorili prošli put. Ajde, vidite, pa pola sata, sat nas uglavite. Znam da je borba. Ajde, živeo Frankfurt, tu smo, čekamo, sve najbolje. Doviđenja, prijatno. E? Šta? Kad dođu, ja uzmem to, Severini, pup,
ona ode napravi šov, a meni pare u džep. Vidjećemo. Ooo, nemoj brate, to molim te stvarno s ovim. Desi brate, desi. Jeste dojeli? Jesmo, dobro, jesmo. Ej, prva ruka samo... Dobro. Autotuna. Nemajliran. Jao, vidi ga, jao, bebica. Vidi ovo. Vidi ovo, vidi. Čekaj da probam, čekaj. A ti mešaš kao Mia Khalifa. Neće. Ubiću vas obojicu, ovo ne radi. Daj mi to vamo, brate. Ajde, ićete po novi. Te, brat, moraš prvo da ga zagreješ, lepo. Ajde, zagrej ga, pa probaj ti. Kao čarobnu lampu ga protrljaš, brate. Ja sam trep dok ne umrem. A ne radi ni tebi, mislim. A ne radi jer si prodao rap predraže, zato ti ne radi. Mislim, daj njemu i prodao. Ne, daj meni, pazi. Meni su diliona, ili duga devetka, kad se broji lova, nikad nismo u problemima. To je to, daj sad meni. A? Daj sad meni. Mašljaka. U sobi samo svila kadifa, a ti mešaš kao Mia Khalifa. I hoću samo pare sa Kipra i Nikita serija. Ovo gori, ja moram da snim ovo za story. Ti meš samo pare sa Kipra, imaš Mia Khalifa, Khalifa. Hoću sa... Op, zvoni telefon, nepoznat broj, pozivni izgleda. Boga mi, ajde. Halo? Ja, Zvezdan? Pforzheim? Diskoteka u Pforzheimu? Kako se zove diskoteka u Pforzheimu? Diskoteka u Pforzheimu, može. Koliko ljudi? 350. 350, znači meni je postotak, dobro. Može, dogovoreno. Ih. Najbolje sve želim. Doviđenja. Prc, Zdravkoni, prc. Može ovo autotune, prc. Vas dve ćete da mi povezete dok budemo više tamo. Da, nije frku s putem, mi ćemo do Minhena po neku garderobu, pa možda... A, možda malo Versace, ovi košulja, Zdravkoni, a ti u potkošulji pa u kadu da se tušiš. Idem ja, brat, s vama, tamo ima mjesta, brate. Čekajte, brat, polako, nemamo mjesta, imamo brda peškira, puno se znojemo na nastupu tebe. Brate, u GPK je, bote, imamo da stanem. Ne, nema šanse, nema mjesta, plus tamo je temperatura -4 zbog kavijera, što hladimo, znaš, tamo zove Cicen. Imamo i neku selmu, brate. Malo, da, 22. Ne, uvraj sljedeći put, brate, ono, pa me zovite. Može, brate, povećemo te, zagačit ćemo te za kuku, pa ćemo te vući. Do jaja, brate, ajde, imate moj broj, a? Da, sigurno ljudi. Mogu ja pozvati vas, ako nemate... Ne, nema prozbog roaminga, znaš, pa da ovo... Ajde, plaća. Ajde, ti pre mene slobno, ajde. Te, bra, budi dobar. Ajde, vidimo se, Zdravkoni, Pforzheim, čao, druže. A mislim, ne bi ja ni mogo, sad neke ribe mi dolaze, pa... Lepo, provedite se. Neki underground. Dobro nam došli na šaradu, mali bal pod maskama. Bal po farsa sama, baš to masama, prijako raj svako... Ajmo, Zdravko! Zdravko! Živjela Nemačka! Zdravko! Aj, Furke Gumić! Nema za malo, pare se. Idemo! Ajde, pičku, materinu, tišana.